dobrodošli. Do ove odaje se teže stiže, pa mi je drago što ste došli. Samo za vas se uvek tempo diže, rima se nas lepo niže, pa mi je lepo što ste mogli da posvetite sekunda bi čuli reč dve. Respekta sad rep, ne serem u nedogled ko pandur. Garava mi pluća, u glavi večni raspust. Ništa za slavu, sve za grind duh. Ja ciljam visoko sina, kvada u studiju sam slabiji od kada imam sina. Ja imam jedini srpski produkt i na tva se kurči bez potrebe kad čujem šta se snima. Kako je moguće, uvek se pitam, da takva džubrad rade bilo šta. Sada sam rešio, neću stati dok ne osjetiš u ušima šta može da se da kad se zna. Jer ja sam rođen za majk, pa mi ne treba bina kad bacam. Ja rođen za grind, rođen za svaki pravac. Ja rođen sam haj, pa su mi oblaci kao gajba. Tu sam da odradim posao i da se vratim nazad. I evo me sada, više napora se ulaže, a manje vremena se baca. Svaki bit srca lupanje na papir, sve se stavlja. TV je već ugašen, pa akcenat na vama. Sve što vidim su pogledi zgomile kao u transu. Posle čanta, sve je u dahu, ispred majka. Don je taj koji ovde je gazda. Saznaj istoriju koja se stvara. Uzmi pajvaz i zapisuj, pa ponavljaj naglas. Nikad na spisku za ulaz pa plaćam, ali kada uđem otimam žurku bez glama. Zato sam rođen da odradim svoj i odem, a kada rokam nosim svoj svet, rimom te bodem. Treba ti vode, ja cimam vope i bacam opet jer ja sam rođen za majk, pa mi ne treba bina kad bacam. Ja rođen za grime, rođen za svaki pravac. Ja rođen sam kaj, pa su mi oblaci kao gajba. Tu sam da odradim posao i da se vratim nazad. Jer ja sam rođen za majk, pa mi ne treba bina kad bacam. Ne, ne, rođen za grime, rođen za svaki pravac. Ja rođen sam kaj, pa su mi oblaci kao gajba. Tu sam da odradim posao i da se vratim nazad. Ja sam Don Dada iz Tripoli Strajba iz Valjeva. Sviraš rulu? Kako, da čujem? Bavim se muzikom i muzičkom produkcijom i usput sam ponosni otac koji se trudi da obezbedi svoju porodicu radeći nešto što voli. I borim se da ispunim svoj zadatak i da tako i bude. Koja? Šta kažeš? Koja? Koja? Klinja, on ima šta, on ima 2 godine. Mali on, beba u stvari. To je neka deca su beba, bebe sa 2 godine. On je već baraba. Ne znam, bez veze je, brate, kada tako kada moraš da budeš odvojen od porodice. Loše se osjećaš, ono, nedostaju ti i situacija je bila takva da smo mi morali nešto non stop da se seljakamo i Zmaj i Maja su bili u Valjevu, ja sam bio ovde u Beogradu, pa smo bili tamo u Valjevu, znači oni su tamo u principu bili baš dugo kada se to malo bolje sračuna. To je ta relacija koja će ostati, ja mislim, zauvek Valjevu. Ja se ipak osjećam kao čovjek iz Valjeva, kao Valjevac. U stvari sam iz Beograda i to je čudno mnogo, jer ipak osjećam veću pripadnost toj sredini, jer ona je mirnija, nekako u principu meni više odgovara da bude tako, a ovde u Beogradu je potpuno drugo, ovde je haotika, brzo, moraš da se prilagođavaš, a tamo napraviš neki svoj svet i onda funkcionišeš u njemu malo lakše nego ovde.
Ja se u principu bavim dizajnom zvuka, to je moj osnovni posao, ali pored toga se služim mikrofonom i nekim drugim instrumentima, još pored toga, pored glasa, znači još nekim drugim instrumentima, i onda pravim muziku i to radim ceo svoj život, evo već baš dugo, evo baš smo pričali kako je sve ovde počelo, baš ovde gde sad sedim u ovoj ovde kući, to jest u ovom ovde stanu. Trudim se da predstavim sebe u pravom svetlu i da uvek budem ono što jesam na svakom mestu. Pa jako dobro znamo šta je dobar provod, od ovoga pada se dole, ruke su previše spore, rastemo ko pečurke kad dobro se odgaje spore i nema glave da vas boli, ima samo kolena da pucaju, treba li ti snage da prepuči se džuskanju, dva brata razaraju, dva majka, Rina je naš sveti kutak, a svaki trenutak je dobar jer imu mogu da bacam. Dikler i Dada, jedan cepa pivo, a drugi buksu sklapa, jedan skija na vodi, dok drugi vozi čamac, jedan je prebio sve, drugi je mamina maza, braća objašnjavaju kada ide glas na matricu, tako da možeš da ga fafaš, 23 Tripolis popali ljude, pa pripazi, poslušaj, provali, pojačaj. Dikler kida, znači... Pored toga što ja njega volim, poštujem, i slušao sam ga i u Valjevu, pre nego što smo se znali, znam, ne zato što mi je to posao, nego zato što to hoću, znam sve tekstove njegove, na pamet. Pevam praseće vokale i što sam išao svuda sa njim, to mi je omogućilo da upoznam neke ljude i da sa njima stvorim neke bliže kontakte i zato, kao što je na primjer sa LD Pistolerom, Makedonija je trenutno moja obsesija. Jao, LD Pistolero, Skopje reprezent, Beograd, Valjevo, Duplo sme ludi, во мене дверот се буди, во секој поглед сме чудни и ова не личи на нас. Пала ми возам лудо на темпо без волам, во животот да научим за кочници само за газ. А са Пистолером имам стварно супер однос и то е мој црња. Uvek shoutout za njega i za celu ekipu iz Makedonije, Legija, Green Out. Не сме во барот на Шанко, доле на клупи со сканко, трока ме фристел и пиво сред мрак. Заеби ме кога имам леко да име бам веко цине. Ове, то су људи који су стварно мене вратили сада поново неки осјећај за хип-хоп, јер ја сам у задње време изгубио потпуно осјећај за прави неки real хип-хоп, а онда је он дошао и објаснио ми у ствари како то треба да буде. Све око нас гори, врући смо и дупло болји, ушли смо у кући смо да победиш, мораш се дупло. Време је да се курчимо, долази рима, стиже лудило, завадам свима, и над локом се није смучило кида. A oni su prilično nekako basic i onako kako treba da bude hip-hop orijentisan, takvi su Makedoni i to mi se sviđa kod njih i sad opet u meni vraća taj osjećaj da pravim pravi hip-hop i sa LD-em ovaj album što smo sad uradili je pravi onako western hip-hop, ima od najgore komercijale do super album što smo spakovali, to mi se baš sviđa. Mi rili ko saj ko ril mi vi pili gi bili pili Rajko Filipini mi fini na bini ti mi priđi zvinim po lobanji tvoje mi smo bili bili Zikler u tom albumu, mislim, on je pola svega, mislim, kao i uvek. Zato uvek bili chili, ako čuješ dobar beat, kill it. Ko he man kada pugne tili, izvini zini, fejkere smo ostavili u tišini. Super je kombinacija i meni se mnogo sviđa i drago mi što je tako ispao. Duplo luči, tako to, slušaj bambo! Duplo luči, tako to, tako to! Duplo luči, tako to, slušaj bambo! Pa saradnja sa Pistolerom je sada potpuno drugačija stvar, jer nisam
upoznao skoro takvog takvog druga, takvog ortaka, mislim, to mi je baš impresioniralo i sa njim je sada taj projekat koji smo radili kada je on došao ovde, ja mislim poprimio malo veći značaj kod mene i ja se trebao da trudim da to uradim, da bude najbolje što može da bude. Pa sam to dao sada Ćiri Kumu da on to miksa i da se to sredi da bi to moglo da se, ako Bog da, nekako izda, ako ništa na kraju da bude free download kao što je sve ovde. Čeka nas, bliskamo se, čeka nas raskršće, znamo tri brata. Opet ništa nemamo, još jedan surovi bar, još jedan razlog da očistim kan, sprema na jedan klik, bam! Ume da bude jako teško, da se izbalansira sve, i dete, i obaveze, i taj noćni život, jer ti u principu da bi funkcionisao na sceni, ti moraš da budeš tu. Mi smo osetili taj zombi, i zato nemamo pojma. Zato što je to kind, to je ono što ti u stvari obezbeđuje porodicu da živiš. Ništa ne znam ja, a baš bi voleo da nekad bude nešto više nego mi čas naj. Jer ljudi se zabavljaju kada oni imaju slobodno vreme, a to bi trebalo tebi da bude slobodno vreme, znači ti njima popunjavaš slobodno vreme. Ti si taj zabavljač. Zato je jako teško izbalansirati porodicu, obaveze, praznike, jer ipak ti želiš da budeš tu, da budeš roditelj, da vaspitavaš svoje dete, a opet ti veruješ svojoj ženi da i ona vaspitava dete na pravi način i sve tako, mora to nekako da se izbalansira, ali to je borba neprestana sada, ide, kažu ljudi, sada idu još luđe stvari. Treba to i plasirati nekako. Evo, u Srbiji je to jako teško uraditi. Baš je onako strašno. Ne znaš uopšte, znači ti u Srbiji trenutno ne znaš kome da se obratiš za izdanje. Znači, kome ja da se obratim sad, odem ovako sa svojim materijalom i da kažem, evo ljudi, ja imam ovo, hoćete vi ovo da poslušate barem, pa recite mi, ne valja ništa.
Znači ja ne znam stvarno. E tako je stanje za mene na ovoj sceni. Znači ti u stvari nemaš pravog izdavača da bi mogao da imaš scenu. Jer da bi scena postojala moraš da imaš izdavačku kuću. A da bi scena postojala ne smiješ da imaš samo jednu izdavačku kuću. Nego moraš imaš više njih. Da bi tu nešto cirkulisalo, nešto se dešavalo. Ovde ništa. A loše nam se piše ako se nešto ne uradi pod hitno, jer srpska scena je stvarno postala samo underground, samo podzemlje, samo mali klubovi. Tako, ako se nešto ne uradi pod hitno, ostaće tako podzemlje večito i i svi će pričati ovu istu priču koju ja pričam. Više se ne prave pesme sa glupim akordima, ali bolje ne znam jer sviram bez veze, škola mi fali i to dobro znam. Više se ljubav ne shvata ozbiljno, više se ljudi ne vole dovoljno, više se mučim da bi opstao u svetu između jave i sna. Više se ne prave pesme sa glupim akordima, sada se pesme uče za tezge, jer da bi preživeo treba da znaš kako da razlikuješ stoju od cece, Sašu od Saše sa naočarima, Daru od djece i Jacu od vege, jer rok je propala stvar. A nekada se čipalo na samo akorda dva, a nekada se cirkalo jer je bilo para za nas. A nekada si igrao iako nisi znao ni koja je stvar. A nekada si disao za strani koncert u belom gradu, a sad više se ne prave pesme sa glupim akordima, sada svi glupi imaju veze, pa nam se biraju najveći smrad. Ali ja znam da ipak doći će vreme kad opet će tražiti akorda dva, taj osjećaj iz 67. kad bilo je sve kao san. Više se ne prave pesme sa glupim akordima, došlo je neko novije vreme kad vlada novac i niko ne zna za čast. Skida se kajmak ispod stola se valja i niko nikad da podigne glas. Doći će taj dan kad ustaće masa i vratit će u duši plam. A nekada se čipalo na samo akorda dva, a nekada se cirkalo jer je bilo para za nas. A nekada si igrao iako nisi znao ni koja je stvar. A nekada si pisao za strani koncert u belom gradu, a sad više se ne prave pesme sa glupim akordima. Treba biti zahvalan za ono što ti daje osjećaj da si deo porodice. Znači, eto, mislim, sam osjećaj da si deo porodice je neverovatan i to je najbolji osjećaj na svetu. Nema ništa bolje od toga, ništa ne može da opiše to. Mi smo zmaj i don, najjači na svetu.